sea triste. Kreći se! Kreći se, okreni ga! Tako! O... Ma jebi si mater, to ne može. Jebi Pavle! Ma, Danilo, on je vani! Otvori ga to onda u... Ajmo, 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 privuci ga sebi, kouči! Kačalica! Kreći se, okreni ga! Okreni ga, okreni ga! Ajmo, uči mata! To uči mata! Još! Bravo, bravo, do kraja! Drži se komi! Drži se komi! Ostaj komi, odmah radiš! I njega vani! Njega vani! Milice, drži ovo sve. Ajde, se upalje. Kreći se, Danilo. Kreći se, okreni njega napolje. Njega okreni napolje. Zvori ga, kreće. Tako, tako, privuci sebi, blok da vidiš što je. Tačno. Čekaj. O, Danilo! Bravo!